Kada je naša novinarska ekipa rešila da poseti opštinu Lajkovac, gotovo da nije bilo dileme oko izbora gazdinstva na kome se domaćini bave mlečnim govedarstvom. Dobar glas daleko se čuje, te smo i mi znali za Trišiće, koji su se nekada uspešno bavili uzgojem šljiva i proizvodnjom rakije, a onda su pre 18 godina rešili da se posvete isključivo mlečnom govedarstvu. Od kada je odluka pala pa do dana današnjeg, mišljenje nisu menjali i to se vidi na prvi pogled. Njihova farma jedna je sa pravo možemo reći od modernijih u ovom kraju i na to su naši današnji domaćini jako ponosni. Mi imamo izđubravanje mehaničko, imamo mlekovod ili takozvanu direktnu mužu, neko zove kako tako, gde mleko direktno ide sa vimena od krave u laktofriz. Nema kontakt sa bakterijama, svedeno je to na minimum. A i nama olakšano, ujedno ne nose se kanti kao što se pre radilo. Malo je to teže, više manuelnog rada. Trudili smo se da što više manuelnog rada prebacimo na mehanički rad. S obzirom na činjenicu da je radna snaga bolna tema domaćeg agrara, sve ovo što su Trišići uradili na svojoj farmi, budućnost je svih oni koji žele da se bave govedarstvom na ozbiljnom nivou. A kada već pričamo o dobroj praksi, red je da upitamo našeg domaćina gospodina Miletu koliko grla ima i kojom računicom se on vodi. Ovde imamo u objektu gde su na muži 17 grla i trudimo se da većinom imamo 17 konstantno na muži, a u objektu iznad ovoga su junice u podmladku i zasušene krave, takozvane koje se ne muzu, koje su pretele. Znači na 10 krava simentalske rase, recimo, i kod crnobelih to važi možda čak i više, treba da imate neke tri junice u pripremi koje su pred osemenjene i pretelenje i još tri junice u podmlatku od nekih 4-5 meseci pa do godinu dana starost. Znači, vi na 10 grla simentalskih krava ili bilo kojih treba da imate još 6 u pripremi. Tako da mi imamo nekih 14 grla još, a 18 krava. Sa tim brojem grla, kolika je dnevna količina mleka? Mi trenutno, ja u mojoj farmi imam nekih 21-2 litra kako kad prosek muzni na odnos grla koliko muzem, dnevni prosek, znači mi imamo nekde oko 350-360 litara mleka kako koji dan, a muzemo konstantno 17 krava. E sad, tu može da se desi, kolege moje koji bave se time, oni znaju, sad neko dođete u štalu i sad kaže šta je to? To je 22 litra prosek. Ljudi ne razume da vi imate kravu koja je pred zasušenjem, koja smanji na 15 litara mleka. Pa imate kravu u objektu koja nije vodila možda godinu dana, tako se to kaže kod nas, koje ste imali probleme sa sterilitetom pa ste je lečili i tu je manje mleka. Imate kravu koja je na početku špicu laktacije od 35-6 litara mleka i 40, ja sam imao simentalki od 40 litara. Pa imate krave od 25 litara upola laktacije, recimo. Da bi taj prosek na odnos grla koji im uzete, kad kažete sad 22 litra, na broj koji im uzemo u štali, to je to. Ono što smo zaključili iz razgovora sa našim domaćinom je da je jako zadovoljan simentalskom rasom. Mnoge njegove kolege koje se bave mlečnim govedarstvom, naročito u Vojvodini, prešle su na crno-belog Holštajna. Međutim, ovde se praksa ne menja. Zašto? Imamo taj vrhunski simentalac. Trudili smo se da bude vrhunski sa genetikom, radimo godinama, da imamo visoku mlečnost za simentalsku rasu. I to je grlo koje naši otkupljivači, nakupci i prerađivači kupuju. Recimo, lako je prodati kravu debelu simentalske rase, utovljenu kravu debelu, lako prodati muško tele, lako prodati i to ima sve veću cenu nego crno-belo Holštajn. A neka količina mleka je možda za 20% veća od njih, a za tih 20% mi dobijemo nekim drugim stvarima. Jasno je da se na ovoj farmi misli o svemu. Ništa se ne prepušta slučaju, izbir svega je ono što vidite. Najveći parametar su genetika i ishrana. Smeštaj i održavanje, normalno da im bude čisto, da su odnegovana mjena, da vi nemate recimo mastitisa u štali, problem sa mastitisom kao što ljudi kolega puno imalo koji su morali recimo da ceo zapad i štale unište, da prodaju pa da nanovo nabave sap. To je rizično, tako da mi tih problema nemamo. U principu 50% nam je genetika, 50% je ishrana.
Pa radimo izbalansiran obrok, znači trudimo se 60% od sena koristimo lucerku, nekih 40% livatsko seno, silažu i koncentrat. Mlade junice u pripremi koje su, da kažem, dok ne budu krave, to je preko celog leta negde, mi to kažemo, od Đurđevdana do Mitrovdana. Budu u livadi, u pašnjaku, imaju tamo vodu, imaju šupu, smešta gde leže i one ne dolaze kući. Samo koja dođe na telenje, ona dođe kući. Tako da ta mlada grla držimo na ispaši. Bilo bi bolje da i ova puštamo, međutim nemamo uslova nekad ni vremena, ali bilo bi bolje da i ova grla budu preko dana na ispaši leta, ali nemamo toliko ni mesta ni placa baš da možemo sve da pustimo. Sve što je do Trišića učinjeno. Ipak koliko god se trude priznaju, imaju neke probleme. O čemu se radi? Pa muči svakog cena mleka. Osnov cena mleka i subvencije od države. Trenutno sad na ovom poslu ima neke zarade i to isključivo zbog toga što su nam povećane subvencije za mlečno grlo na 40.000, 45.000, koliko će biti, ne znam ja tačno, i premija mleka izašla na 19 dinara. I to je sad nešto što nas održava u životu. Onog momenta sada država prekine da to daje, da ostane cena mlijeka ova, mi smo opet na ivici propasti. Mi sa cenom mlijeka trenutno koja jeste, samo pokrivamo troškove proizvodnje, a to nešto što malo može da zaradimo. To su nam te subvencije i ta premija koja nam ostane, pa možemo da uložimo dalje u obnovu mehanizacije ili kupovinu zemljišta ili renoviranje objekata i šta već ko ima. Sam sam vam rekao, neka realna cena bi bila 100 dinara po litru, i da mlada grla junice u pripremi koje mi ostavljamo za dalje gajanje. Država jedno vreme davala subvenciju na kupovne junice. Zašto bih ja kupovao junice ili neki drugi proizvođač kad ja imam izuzetno dobra grla i ja u mojim objektima koja podgajim, da ti ljudi ili svi drugi dobiju subvenciju bar 150.000 po junici kad se ona oteli i postaje krava. To bi trebala država da da, kao što je davala, čujem priču, ljudi koji su nabavljali iz uvoza, da im daje 150.000 dinara ili do 100, koliko su već plaćali, ne znam, nija, za uvoz grla. Zašto ne bi naša grla? Tako bi se povećao stočni fond u Srbiji za ljudi, sve što ostave tih mladih grla, oni će možda da povećaju posle i količinu mleka, da dobiju novac za ta grla što ostave. Moramo da naglasimo da je naš sagovornik mislio na 100 dinara sa premijom. A pošto cene svake godine idu gore-dole, sve je više oni koji su digli ruke od ovoga posla. A ko je jednom načinio taj radikalni korak, nije se više vraćao mlečnom govedarstvu. Odricanja, ulaganja i rad su očigledno veliki, a cena ih ne prati. Tu su ogromna ulaganja. Vi sad imate recimo 20 godina, a nemate ništa, a imate samo želju. To je samo želja. To ne može, to mora već neko da je radio za vas ili jednostavno da imate 500.000 evra u džepu, da vam je neko ostavio i sad krećete u mlečno govedarstvo, pravite farmu, kupujete zemlju. Čak i 500.000 evra bi možda bilo malo. Ovaj posao radi se 365 dana u godini. Vi nemate ni krsnu slavu, ako nemate radnika taj dan da nađete, vi ne možete da sačekate goste, morate da pomuzite kravu ujutru, morate uveče, morate na podne da im date silažu. Ako nekog ne nađete da vas zameni taj dan, vi jednostavno ne možete da slavite krsnu slavu. A da ne pričamo o drugim praznicima, nekim kada bi vi otišli na vikend, neki negde, kao što ljudi idu. I sad da se poveća cena mleka na 200 dinara, da vam kažem, to bi... Sad lupamo, ovo su fantazije. 200 dinara da bude cena mleka, ja ne vidim u našem selu Vračeviću mladog čoveka koji bi sutra rekao, ej, vidi brate, 200 dinara cena mleka, ja ću time da se bavim. Mislim da ne bi. Isključivo što je ovo prevelika obaveza koju ljudi neće da imaju obavezu, hoće da ima neki slobodan život, a možda bi neko od nas, ovih stariji kao što sam ja i ti neki drugi koji su već u tom poslu, pa bi možda povećali da imaju. Ali pričamo o realno mladom čoveku koji... Sad ima 22, 23, 25 godina tipa mog sina, pa da kada da vidi sebe, ne znam. Sada, kada smo čini se čuli i videli sve, red je da saznamo još samo kakvi su planovi naših domaćina. Ja već imam 52 godine, ovo što smo skockali, ja i supruga, trudit ćemo se da to održimo dok mi možda radimo. Sad sin šta planira on, vidjet ćemo ako on reši da ovo nastavi ovim poslom, pa da on to proširiva. Ako bude, sam sam vam rekao, ako bude se tržište u našoj zemlji stabilizovalo, da to ima perspektive na duži niz godina, da to ljudi vide stvarno da to ima, možda će on čovjek da reši da se tome posveti ozbiljno.
Nadamo se da hoće, jer zaista bi bila šteta da jedna farma poput ove ne nastavi da se širi i unapređuje poslovanje. Mi Trišićima želimo sve najbolje i sigurni smo da ćemo u godinama koje dolaze nastaviti da pratimo njihovu životnu i biznis priču.